Ajde, priča, da se nasmije. Ako ste hteli ovakvog psa dobrog za čuvanje kuće i sve, ovo vam je najbolji pas, vidite, neće da napada puno, vidi, mazi, može i deca da ga maze, ekstra je, pas neće decu da napada, dobar je čuvar, vidite, grudi kakve su jake, pas je za domaćinstvo najbolji, najbolji pas, vidi ga, vidi, vidi, vidi. A šta je? A šta je od Gera? Zahvaljujem se čoveku što drži ovakve pse i to je to.